Pobožnost se prenosi. Starče, kako se stiče pobožnost? Oci govore da je za sticanje pobožnosti potrebno da živiš ili da se družiš sa pobožnim ljudima i da se držiš onako kako se oni drže. Sveti Pajsije Veliki, upitan jednom prilikom o tome kako se stiče strah Božji, odgovorio je: pođi, pridruži se čoveku koji se boji Boga, a on će svojim pristupom poučiti i tebe da se bojiš Boga. Svakako to ne znači da ćeš samo posmatrati šta oni rade i to ponašati, ne osjećajući pri tom u sebi smisao svega toga, jer to i nije pobožnost, već laži pobožnost. A lažno je odvratno. Pobožnost je blagorad Božja u čoveku. Ono što pobožan čovek čini, čini zato što to tako u sebi osjeća. Naravno, naši prirodi data je pobožnost, ali ako je mi ne obdelavamo, đavolak će nas preko zaboravnosti baciti u neosetljivost i nepobožnost. A držanje pobožnog čoveka u nama ponovo budi osjećaj pobožnosti. Starče, zašto su oci samo za pobožnost rekli da ako neko hoće da je stekne, treba da se druži sa pobožnim ljudima? Zašto to ne govore i za druge vrline? Zato što se pobožnost prenosi. Kretanje i ponašanje pobožnog čoveka prenose se kao miris na drugoga. Naravno, kada taj drugi čovek ima dobro nastrojenje i smirenje. Reći ću ti još i ovo. Ako čovek nema pobožnost, to nema ništa. Pobožan čovek svaku svetinju vidi čisto, vidi je takvom kakva ona u stvari jeste, čak i ako nije obrazovan. Naprimer, on nikada neće pogrešiti ni u čemu što je vezano za božanski smisao. On je kao detence koje nema rđavih pomisli za svoje roditelje, jer ih voli i poštuje. I sve što oni čine, ono vidi kao dobro i čisto. Koliko smo više onda dužni da takvi budemo ovde pred Bogom, koji se ne može ni sa kim uporediti i koji je u svemu savršen. Onaj koji nema u sebi pobožnost greši, pada u prelest kada su u pitanju dogmati. Kakve samo greške prave ljudi koji nisu pobožni? I pišu tumačenje ili komentare na svetootačka dela i sveto pismo. Sve što je vezano za duhovne stvari zahteva pobožnost i srce. Sve što proishodi iz pobožnosti osvećeno je, naročito kada neko sastavlja službu nekom svetitelju. Iznad svega treba tog svetitelja da voli, da ga poštuje, i tada će služba izvirivati iz njegovog srca i točiti mirise pobožnosti. Kada čovjek dostigne stanje božanske ljubavi, božanskog bezumlja, stihovi će se sami izlivati iz dubine njegovog bića. Starče, šta još pomaže čoveku u sticanju pobožnosti? U tome pomaže još i da proučava umom svaku svetu stvar i da se udublje u nju, a istovremeno da koristi prilike koje mu se pružaju. Ovo će u čoveku tiho probuditi pobožnost. Naprimer, kada mi se pruži prilika da prođem pored nekog hrama i da se pomolim, a ja to ne učinim, lišavam se blagodati. Ali kada želim da uđem, a ne učinim to jer me nešto sprečilo u toj nameri, ne lišavam se blagodati, jer Bog vidi moje dobro nastrojenje. Isto tako u sticanju pobožnosti mnogo pomaže poznanje svetitelja našeg kraja, naše domovine, ljubav i sjedinjenje sa njima. Bog se raduje kada volimo i poštujemo svetitelje, a kada prema njima osjećamo pobožnost, koliko ćemo veću pobožnost osjećati prema Bogu. Starče, šta može da nam pomogne da bismo se u hramu ponašali pobožno? Kada pođeš u crkvu, zapitaj se, gde ja tu idem? Upravo ulazim u dom Boži, šta ja to radim? Klanjam se ikonama, klanjam se Bogu. Iz kelije ili sa poslušanja polaziš u crkvu, iz crkve idi na nebo i još dalje k Bogu. A kako se to radi? Hram je dom Boži, a naš pravi dom nalazi se u raju. Ovde poju sestre, a tamo angeli, svetitelji. Kada dolazimo u jednu svetsku kuću, mi kucamo na vrata, brišemo cipelo, otirač, smerno sedimo, pa šta tek treba da činimo u domu Božjem, gde se na žrtvu prinosi sam Hristos? Jednom kapljom božanske krvi on nas iskupi od greha, a sada nas leči rekom svoje krvi i hrani svojim svesvetim telom.
i tako sećaju na sve te strašne i božanstvene događaje, pomoći će nam da se u hramu pobožno ponašamo. Ali i na svetoj liturgiji, čak i u trenutku kada sveštenik kaže gore imajmo srca, a mi odgovaramo imamo ih ka Gospodu, primećujem da je malo onih čiji um zaista ustremljen ka Gospodu. Zato je bolje da u sebi ponavljamo imajmo svoje srce upravljeno ka Gospodu, jer naš um i naše srce sve vreme gamižu po zemlji. Mi i lažemo kada kažemo imamo, jer naš um nije gore. Ako usmerimo svoje srce gore i sve ostalo će se ustremiti tamo. Starče, šta može da nam pomogne da bismo na službama pojale se umilenjem? Pojac treba da drži um na božanskom smislu i da ima pobožnost, da se ne odnosi prema troparima i stihirama kao prema književnim delima, već da njihov božanski smisao prima srcem. Pobožnost je jedno, a umetnost nauka crkvenog pojanja drugo. Umetnost bez pobožnosti je boja. Kada pojac peva sa pobožnošću, pojanje se izliva iz njegovog srca i on poje sa umilenjem. Ako je čovjek u dobrom duhovnom stanju, sve ide dobro. Zbog toga pojac treba da je duhovno sređen i da poje od srca sa pobožnošću, da bi pojao sa umilenjem. Ako ima pomisli s leva, kako može da bude njegovo pojanje? Ne može da peva srcem. I Sveto pismo kaže, je li ko veseo, neka peva Bogu. Kada je jednom prilikom Sveti Jovan Kukuzelj pevao čuvajući jarce, oni su se podigli na zadnje noge i uspravili. Tako su oni koji su bili sa njim shvatili da je to bio Kukuzelj, pojac carskog dvorca. Sve što radite, radite od sveg srca radi Hrista i u vaš vez unesite pobožnost, jer će se njime prekrivati svetinje, čak i u one pokrovce koje vezete za kaci. Kada je čovjek pobožan, lepota njegove duše odražava se na svemu što radi, i na čitanju, i na pojanju, čak i na greškama. I na greškama, da, vidiš, i u greškama takvog čovjeka krije se pobožnost, smernost.